bavim se slikarstvom. Ovdje se predstavim sa tri portreta, a ovo je četvrta ili peta, ako se ne varam, godišnja izložba Tigrovih radnika. I jako sam zadovoljan. Svake godine je veći broj kandidata i kvalitet radova je baš na visokom nivou. 26 godina sam u kompaniji, na raznih pozicijama sam bio, trenutno sam u nabavci i to, ne kažem se, ne zaustavlja moja karijera.